Borba za potomstvo trajala je godinama. Lekari su mu rekli da ne može da postane otac jer uopšte ne proizvodi semenu tečnost. Posle usvajanja devojčice dobio je biološko dete. Svoju priču deli sa nama Nikola Jovović. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste danas sa nama. Šta se u stvari dešavalo u toj vašoj borbi pre nego što ste se odlučili na usvajanje deteta? Pre toga se desilo 6 ciklusa hemoterapija i 18 ciklusa zračenja. Aha, imali ste rak. Da, imao sam rak. Posle hemoterapije i zračenja mi je otišao kuk, pa sam imao i veštačku operaciju kuka, ugrađen mi je veštački kuk, da bi eto posle određenog perioda supruga i ja krenuli, čekali smo jedan od dve godine nakon da prođe po savetu lekara i sad smo otišli na jednu rutinsku kontrolu gde smo rešili da pre dece i saopšta nam lekar da rezultati nisu dobri, da ja posle hemoterapije i zračenja uopšte nemam spermatozoide. Izvinite, što je jedan od nuspojava hemioterapije ili... Ne, u pitanju je da, nuspojava hemoterapija, ali utvrđeno da nemam uopšte. Ja imam rezultate spermograma pre hemoterapije koji je bio sasvim normalan. I vi to prihvatate? Pa ne prihvatam, krećem u borbu. Dobro. Borba je trajala dugo, znate, kad vam neko, to je bio najgori trenutak u mom životu, kad mi je lekar posle biopsije, testi se rađena na VMA, su mi je rečeno, pomiri se sa tim da nikad nećeš imati dece. Znači imali ste i potvrdu posle tog prvog? Da, apsolutno. Dobro. I onda kreće jedna borba, ali ja nikad nisam odustao u životu, valjda. Vojne škole, akademije, sve me teralo na neku borbu i ja sam krenuo u borbu koja se završila jednostavno predajom. Jer jednu trenutku ja više nisam mogao... Koliko je trajala ta borba? Pa znate šta, do 2012. godine smo mi pokušavali da stanu tim nekim čajevima. Pa gde god čujete, vi se zaletite za neki proizvod, da ja idu uzmi ovo. A je li vama rekao jedan doktor da postoji nada? Ne. Svi su rekli, nemoj, traži drugi način da postaneš otac. I vi ste našli drugi način. Našli smo drugi način. U 2013. smo predali dokumentaciju za usvajanje deteta i te godine smo odmah i usvojili dete. Što zvuči potpuno neverovatno, samo ovo je potpuno druga tema, ali je neverovatno da ste u stvari tako brzo prošli kroz taj proces. I dobili smo najslađu ćerku na svetu, dobili smo bebu. Ja opet sad, evo, kažem, pričam istinu koja je i lično svoje što meni se desilo. Mi smo 1. jula 2013. godine izašli na listu usvojitelja. Posle 14 ili 15 dana smo otišli pod Ostrog. Pročitana nam je molitva u Ostrogu. Bukvalno po izlasku iz Kivota Svetog Vasilija su nas zvali i onda smo ušli u proceduru. Pazite, vi gledalci moraju da shvate da to nije sad ti si taj i to je to, dobiješ dete, nego jednostavno više parova koji se nalaze na listi, oni biraju na osnovu deteta najadekvatnije parove koji su. Onda smo ušli u tu proceduru, ali smo na kraju iz te cele procedure izašli. Eto, 19. avgusta smo dobili našu najslađu ćeru na svetu. I to je bilo 2013. 2013. godine, da. I znači ona danas ima 10 godina, jel? 10 godina, jeste. I pre 2 godine i 9 meseci se desilo nešto? Desilo se opet nešto drugačije. Prvo moram da kažem da je ta borba za biološko potomstvo se rodila 2019. godine. Opet smo mi bili pod Ostrogom, opet je moja ćera... Dobro, razumem. Moja ćera je, ponovo se vraćam u igru, da je kažem. Pazite, ja sam bio potpuno ispunjen kao otac sa usvojenim detetom. I za mene je to nešto najdivnije na svetu što možete da, kako da vam kažem, to je to bilo. To je ono što sam ja hteo. Pa evo, ja sad imam i biološko i ovo i mogu da vam kažem da ne postoji nikakva razlika. I onda sam ćeru pustio, eto, bili smo na moru, otišli smo pod Ostrog da se poklonimo moštima i opet sam ja pustio ćeru i rekao sam, ajde ti ćero, poželi šta god hoćeš kod Svetog Vasilija. I onda je ona na naše iznenađenje rekla, želim brata ili sestru. I mi se izašli supruga, kaže, mi smo bili spremni da pokrenemo ponovo postupak za usvajanje. Međutim, onda je supruga rekao, ajde, idi, proveri spermogram da vidiš šta se dešava. A zašto? Kako da vam kažem, nikad čovjek... Da, neverovatno je uopšte. Ona je bila ta koja je uvijek verovala u to da ćemo mi imati i biološke dete. Ja sam bio apsolutno ispunjen sa detetom koje smo usvojili. Pa ste digli ruke? Ne, ja sam bio spreman da usvojim još 2, 3 nebitno deteta. Dobro. A onda je ona rekla, ajde, idi, proveri. Mi odemo, proverimo i mislim, dobijete nulu. Onako uzmete onaj papir, stavite, krenete kući i ja u tom prevozu do kuće, izvadim onaj papir i pročitam,
u celom ejakulatu pronađen jedan spermatozoid. To je prvi koji se pojavio ikada posle... Od 2004. godine. Ja sam svake godine išao, pošto je sama priroda bolesti moje takva da ja moram na svaki godinu dana da idem na kontrole. I između ostalog, zbog kontrola osnovne bolesti, ja odem pa uradim i spermogram. Ajde da vidim da li nema nekih promjena. Nema nikakvih promjena. I taj prvi, taj jedan, i onda smo suprugu i ja podigli kredite. I dan danas ih otplaćujemo, ali nebitno je. Ne, ali čekajte, stvarno stoji jedan. Jedan, doslovce jedan. Mislim, potrebni su vam milioni. Pa zato vas i pitam, kao jedan. Stoji jedan, ali taj jedan bio nada i mi smo u tom trenutku saznali da je naj... Raspitali smo se, odmah smo imali smo i kuma koji je dobio van telesnom oplodnjom decu. I onda je rekao da je najuspešnija klinika u Pragu. Krenuli smo, podigli, kažem vam, dosta je to količina novca za nas. Otišli, sve odradili. Iz prve? I nije se ništa desilo. I ništa se nije desilo? Nije se ništa desilo. Ja sam mislila da je to priča. Ne, nije to priča. Nije se ništa desilo. Zato što vam nisu izvadili? Ne, radili smo. Ja sam i imala sam. Oni su uspeli kod mene da pronađu jako bolnom metodom, TSMS-om su radili, oni koji medicinari znaju, to je ukolno prolaze vam kroz testise, vade sve, ako išta ima, oni nađu. I uspeli su da nađu neki spermatozoid, međutim, nije došlo uopšte do oplodnje između suprugine jajne ćelije i tih spermatozoida. I onda su oni rekli kao, ali ovo je nada da vi možete dalje, vi dođete opet, jer se neko, pa ja bi došao opet, ali ja stvarno nemam financija da dolazim. Pa kako da vam kažem, nisam ja nikad bio razočaran. Krivo vam je u tom trenutku. Mene je u život naučio da je sve što mi se desilo u životu dobro bilo za mene. Koliko god mi u tom trenutku izgledalo loše. Jer sve sad sa neke druge perspektive dobijem nekad odgovor za jedan dan, nekad dobijem za 5 godina odgovor zašto je to dobro što mi se tada desilo. Ali eto, nije nam se desilo, nije uspela ta veštačka oplodnja. I ta doktorka nas je posavetovala da, ajde da ne reklamiram, pričam otvoreno Genezis klinika u Novom Sadu. Našli smo doktora Artura Bjelicu koji je u tom momentu dosta dobro radio sa muškim sterilitetom. Dobro. I uzimao sam hormonsku terapiju koja mi je poboljšala donekle. Recimo, imao sam 100-200 spermatozoida po ejakulatu, što je bilo dovoljno da ponovni pokušaj veštačke oplodnje. I onda smo imali još jednu vantelesnu oplodnju i opet se ništa nije desilo. Odnosno, došlo je do oplodnje, ali plodovi koji su vraćeni u moju suprugu nisu uspeli. I kada smo trebali treći put besplatno preko države smo dobili treći put, znači bez financija, bez ičega. I krenuli smo i moja supruga je rekla u tom momentu da je jako teško da prolazi kroz sve to, pogotovo što, jer mislim, ja sam u studiju i ona je podnela najveći teret. Jer ja smatram da u van telesnoj oplodnji je najmanja uloga muškarca, a žena podnosi ogromnu žrtvu. To je jedna strašna žrtva žene, ti hormoni i to, ja sam vidio kako to deluje sve i šta to uradi ženskom organizmu. I sve je to njena velika žrtva. I ona je rekla, pa ja ne znam kako ćemo mi treći put proći kroz sve to. I onda smo otišli... I pored sve te njene velike želje. I pored velike želje i svega. I onda smo otišli samo da se javimo doktorki i da kažemo da odustajemo. Međutim, vlasnica klinike, doktorka Crnogorac, divna jedna doktorka, jedna divna žena, nam je rekla, pa nemojte, vi ste divni, ajde da pokušamo još jednom da iz prirodnog ciklusa ženinog izvadimo, bez mnogo hormona. I mi smo došli kući i odlučili da ćemo ipak da probamo još jednom. E onda nastupa naša prijateljica iz crkve, donosi nam palmu Svetog Save osvećenog iz Jerusalima i kaže, ja sam se setila vas kad sam bila u Jerusalimu. Pritom, kažem, supruga i ja smo verujući. Pa to sam shvatila, da. I vanredno smo postili 40 dana van postova svih. I posle toga je došla ta veštačka oplodnja na kojem je moj spermogram bio 750.000 spermatozoida, a supruga je dobila sa minimalnim hormonima 4 jajne ćelije trave i mali Sava je došao. 750.000? Da, sa jednog. Pa dobro, šta kažu lekari? Pa znate što oni kažu, eto, kako da vam kažem, ja verujem u Gospod, znači, kao pravoslavni vernik, ja idem da je to toga i apsolutno ne ulazim dalje u te stvari. Lekari kažu da, eto, dešava se da se organizam posle toliko godina počne da se obnavlja. Pa znam, ali vama to nisu rekli, je li tako? Kad su vam saopštili loše vesti, nisu vam rekli, je, postoji šansa za 2-3 godine da će to da se promeni. Da, rekli su mi. Nego su vam rekli ovo i konačno. To je kraj, ja se jako dobro sećam, pazite, to je jako 7 dana i meni, ja nisam čovjek koji je negativan, nikad ne razmišljam, ali
To je bilo jedno... Pošto se i vidi iz svega što ste prošli. Meni je bilo strašno, jedan košmar sam proživljavao, ali ja sam zamišljao život sa bar troje deca. Ali sad ih imate dvoje. Dvoje, pa dobro, nikad nije kasno. Tako je, pa dobro. Vi ste sada zdravi. Pa, jesam zdrav, ali moj spermogram je samo bio 750.000... Samo tada? Samo nakon posta i korišćenja palme Svetog Save osvećenog. To isto imate i sa primjer sa grožđem i sa Hilandara. Ne isti princip delovanja. Kažem samo što mi je to dobili. Koliko Sava sada ima? Sava juče napunio 2 godine. 2 godine. I da li nastavljate... Da li želite još dece? Pa ja uvijek želim dece. Ne znam, vidjet ćemo. To je sad razmatranje, ipak su i nama i godine neke u pitanju supruga i ja. Tako da vidjet ćemo, ali ja sam najsrećniji otac na svetu. I sada sam ispunjen jako. A šta bi vam bila poruka za ljude koji se bore za... Pa da nikad ne odustajete. A i ako ne možete dobiti biološko, a i ako možete dobiti biološko, mislim da je taj čin usvajanja po meni mnogo, kako da vam kažem, ne znam, ja to dete ne mogu da znam. Ja kad bi mogo sad svoj život da vratim unazad i sad da mi neko kaže možeš da zamrzneš te spermatozoide pre hemoterapije, izračenja i svega i tvoje i da ne prolaziš kroz sve to što si prošao 20 godina. A vam neko, samo da vas pitam, je li vam neko rekao to pre hemoterapije da uradite? Nije. Nije mi rekao niko. Mislim, krenuli su odmah, pošto je bolest napredovala, onda su krenuli u spasavanje života. Nije niko ne razmišljao o tome da ja želim potomstvo. A gdje vam je bio rak? Limfom na vratu. Tako da, eto, kažem da mogu da vratim vreme, ja ne bih dirao ništa u svom životu. Upravo bih pustio da sve teče tako kako teče, da bi dobio to dete i posle i ovo dete i sve ostalo. Znači, ja sam srećan čovjek. Znači, nemojte odustajati nikad u životu, jer ko zna zašto je to dobro. Ako nešto što vam se u tom momentu dešava, ne znači za 5 ili 10 godina nećete vidjeti da je to dobro što vam se desilo tada. Ali opet ću se vratiti na taj vaš proces usvajanja koji mi se čini da je bio mnogo lakši nego inače. Ili je to percepcija možda u javnosti da je mnogo teže usvojiti dete u Srbiji? Pa znate šta, nas su spremili bili na neki, ono kao spremi se, znaš, to traje godinama, to je ovako, to je onako. Meni najviše u suštini, ja pričam o nečemu što je bilo pre 10 godine. Ja ne znam da li se sada promenilo u ovom trenutku u državi kakvo je stanje sa tim. U onom momentu je meni bilo najteže da izvadim dokumenta. Zato što trebate brdo nekih dokumenta da im dostavite i nije integrisan sistem. Znači vi morate, ja ne znam kako ljudi, ja sam posle bolesti penzionisan kao oficir i u penziji sam 18 godina. I imam svo vreme ovog sveta da se posvetim deci, da porodici... Golubar sam, znam, drugi, tako da... Golubar. Tako da imao sam vremena da skupim, ali ne znam stvarno čovjeku koji danas radi ili da je to morao trebalo da radi moja supruga, koliko vremena vam treba da skupite ta dokumenta. Dobro, i vi ste uspeli. Ali mi smo uspeli, predali i dobili smo jako, evo kažem vam, to je vrlo kratak period. I evo, ja vam sada javno kažem, ja nisam imao vezu, nikakvu, sem Svetog Vasilija. Nikog drugog nisam imao. Dobro, što sam gledala, kažem, izgleda da ste imali najbolju vezu. Pa, sad na gledalcima da procene da li... Mnogo inspirativna priča. Jeste razmišljali da je, možda stavite, da je napišete, da ostane? Jesam, razmišljao sam, pogotovo što mi je išao srpski jezik i književnost uvijek u životu i čak sam i osvajao neke nagrade nekih radovima literarnim. Tako da razmišljao sam o tome, iskreno. E pa kad to uradite, da dođete ponovo. Drago mi je, razmišljao sam o tome, ali trenutno moram se bavim decom. Dobro, vi se sada bavite decom, a kad bude vreme, kad dobijete neki znak od ozgo da je vreme da to napišete, ja se nadam da ćete doći ponovo kod nas. Hvala vam i ja se nadam. Hvala vam mnogo što ste podelili ovu priču sa nama. Hvala.